Poslanica Jakovljeva 2. Upozorenje protiv pristrasnosti. Braćo moja, vi koji verujete u našeg slavnog gospoda Isusa Hrista, ne budite pristrasni. Recimo da na vaš skup dođe čovek sa zlatim prstenom i u skupocenoj odeći, a dođe i siromah u prljavoj odeći. Vi pogledate na onoga što nosi skupocenu odeću pa mu kažete ti lepo sedi ovde, a siromahu kažete ti stani tamo ili sedi tu dole kod mojih nogu. Niste li tako napravili razliku među sobom i postali sudije sa opakim mislima? Čujte, voljena moja braćo, nije li Bog izabrao one koji su siromašni u svetu da budu bogati u veri i naslednici carstva koje je Bog obećao onima koji ga vole? A vi ste prezreli siromaha. Pa nisu li upravo bogataši oni koji vas tlači i odlače na sudove? Ne blate li upravo oni lepo ime onoga po kome se zovete? Ako zaista izvršavate carski zakon prema pismu, voli bližnjega svoga kao samoga sebe, dobro činite. Ali ako ste pristrasni, činite greh i zakon vas kori kao prestupnike. Jer ko vrši sam zakon, a pogreši samo u jednom, kriv je za sve. Jer onaj koji je rekao ne čini preljublje, takođe je rekao i ne ubij. Prema tome, ako i ne učiniš preljubu, a ubiješ, prestupio si zakon. Govorite i postupajte kao oni kojima će se suditi zakonom koji oslobađa. Jer sud je nemilosrdan prema onome koji nije iskazivao milosrđe. A milosrđe slavi pobedu nad sudom. Vera i dela. Kako je korist, braćo moja, ako neko kaže da ima veru, a ne čini dobra dela? Može li ga takva vera spasti? Ako su neki brat i sestra neodeveni i ako oskudevaju u svakodnevnoj hrani, a neko od vas im kaže želim vam sve najbolje, ugrejte se i nasitite se. A ne date im ono što je potrebno njihovom telu, kakva je korist od toga? Tako i vera, ako nije spojena sa delima, sama po sebi je mrtva. Inače, neko bi mogao da kaže, ti imaš veru, ja imam dela. Pokaži mi svoju veru bez dela, a ja ću ti po delima pokazati svoju veru. Ti veruješ da postoji jedan Bog. Dobro činiš, ali i zli duhovi to veruju i drhte. Hoće li dokaz, zaludni čoveče, da je vera bez dela jalova? Zar naš otac Avram nije bio delima opravdan, prinevši svoga sina Isaka na žrtvenik? Vidiš li da je vera sarađivala sa njegovim delima i da je vera po delima postala potpuna? Tako se ispunilo pismo koje kaže, poverova Avram Bogu, pa mu je to uračunato u pravednost, i tako bi nazvan Avram prijateljem Božijim. Vidite da čovek ne postaje pravedan pred Bogom samo verom, nego i delima. Isto tako nije li se i Rahava bludnica delima opravdala, tako što je ugostila uhode i zatim ih uputila na drugi put. Naime, kao što je telo bez duha mrtvo, tako je i vera bez dela mrtva.